6 jardi materijala za žutu haljinu, 1 par cipela na šniranje sa žutim rupicama i visokim petama, šešir kakav priliči za venčanje, 1 lep češalj da se pošalje gospodinu Michaelu Jamesu Flahertiju s odličnim pozdravom i lepim željama za nastupajuće praznike. Margareta Flaherty, narečena Pegin. Stajao sam malko napolju i pitao se da li da prođem ili da svratim, da tebe vidim, Pegin Michaelova. I čuo sam krave kako dišu i uzdišu u noći, a nigde žive duše sve do mosta. Duge su noći sada, jel da, Šone Kio? Duge da ih jedna sirota devojka provodi sama, da broji sate dok ne svane dan. Samo da prođu ovi dani dok otac Riley ne dobije blagoslov od episkopa. Prestani da mi dodijavaš s ocem Rileyem. Kad te samo pitam kako da provedem ovih 12 sati mrkle noći. Da ti dovedem udavu Queen. Nju za celo nećeš. Golema je tmina. Meni se čini da neko u jarku žutilovke zavija ko besan pas. Možda taj strah što sad osjećaš i nije bez neke osnove. A ti nisi prišao da vidiš, nije li možda čovek ozleđen? Nisam, Peggy. Mračno je i osamljeno mesto odakle se čuo glas. Pomaže Bog! Milost Božja neka se izlije na ovaj dom. Bog vam pomogao svima. Gde je Michael? Upravo se sprema. Oče! Stižem! Sedite i odmorite se, ljudi. Dobro. Kako si ti, Šone Kio? Hoćeš li ti preko spruda da dvorimo u pokojnu Keti Kasinovicu? Neću. Ja ću prečicom kući pa pravo u postelju. I ima pravo. Zar tebe, Michael Jamese, nije stid što odlaziš na čitavu noć? A ti si mi, Bog me, krasna kći. Ako misliš da ja treba da se vraćam noćas kroz krstinu mrtvih žena i to pošto sam drno koju čašicu. Neće Iver dalje od klade. I ti si mi krasan otac. Kad me ostavljaš da 12 sati samujem u mrkloj noći, da nabacujem treset na vatru dok psi tamo laju napolju, telad muču, zubi meni cvokoću od straha. Mi smo ovde dobar narod, kao ima koji drugi. Ma nemoj, dobar veliš, jel da? Pa da! Gde ćeš naći čoveka kao što je Danin Sullivan, onaj što je Pajkanu isterao oko, ili Marko Quinn, nek mu se Bog smiluje, što je dobio 6 meseci zato što je rovašio ovce, a zna da priča takve priče o svetoj irskoj zemlji da se babe guše u suzama kad ga slušaju. Ko će tebi što god nauditi takva delija devojka da se ponese masa kojom dvojicom ovdašnjih momaka? A bravo! A mladi žeteoci što su isplazili jezičine od žeđi za pićem, ima njih sijaset koji mi mogu nauditi. I ja neću ovdje da ostajem sama. Pa ako se toliko plašiš, volja je Božja mnim da Šonki ostane s tobom. Pa bih ja to vrlo rado, no bojim se oca Rajlija. I šta bi na to kazao sveti otac i rimski kardinali? Bog s tobom, pa zar ne možeš da sediš lepo ovde, a ona tamo u drugoj sobi? Poslušat ćeš me za celo. Ne mogu. Čuo sam da ima neki čovek gore u Šancu. I ja sam čuo. Pomahni to, ili možda na umoru, pa je bolje da on ovde ne boravi sama. Ne navodi me na iskušenje, kad tek što nismo venčani. Zaključaj ga u onu sobu tamo. Tako će ostati s njom, a popu neće morati da se ispoveda zbog greha. Ajde, tamo sad! Ne zadržavaj me, Michael James. Pusti me da iziđem, tako ti ljubavi svemogućeg Boga. Umukni sad je ovde! Ej, Jimmy, drž ga! Evo ga puta jednog hrišćanina. O svetački sjaj, obasio je danas osamljeni zapad. Voljom gospodnjom, Pegin, ćeri moja, našao sam ti valjanog muža, da ne moraš da špiljaš za njim ako i 20 cura budu plevine u tvojim poljima. Kakvim pravom teraš šegu s tim sirotim mladićem? Kad si sam kriv što nećeš da plaćaš slugu koji bi ostajao sa mnom u ovoj krčmetini dok ja radim svoj posao. A gde da nađem slugu? Možda bih htjela da pošaljem vikača da viče ulicama Kasselbara.
Michael Jamese! Koja je sad nevolja? Tamo onaj čudak što umire, gleda preko šanca. Pomaže Bog svima. Bog Ti pomogao. Ti si valjda od onih kotlokrpa, momče, što logoruju dole u Tesnacu. Ne, nisam. Ubilo me pešačenje. Pa sedi i odmori se. Bog ti platio. Zalazi li policija često, amo, krčmaru? Šta bi policija imala mene da uhodi kad ovdje nema ni jedne pristojne kuće na 4 milje u okrug? Oni traže mnoge. Mnoge, Bog me. Kad je žetva mršava, a ratovi okončani. Takav mlitavko kao što si ti, ne bi ni krmaču mogao da zakolje. Lažeš. Lažem? Jest. Češ ti da ti ja rascopam glavu džudržaljom od meta, a? Ne udaraj me. Ja sam ubio mog oca. Zato što je hteo da učini nešto slično. Zato Ti sam... si ubio oca svog? Da, ja. S Božjom pomoću jesam. Za celo. A sveta bezgrešna majka neka se moli za njegovu dušu. slava neka je Gospodu. A to je zločin za omču, slatki gospodičiću. Za celo si imao jak razlog da tako što učiniš. Bio je rđav. Neka mu se Bog smiluje. I ustrelio si ga na mesto. Ne, nikad ne upotrebljavam oružje. Nemam dozvolu. Da nisi možda kamom? Ne. Krvave kame upotrebljavaju. Ne, pa jel ti misliš da sam ja mesarski momak? Da ga nisi obesio. Kao što je Jimmy Farrell obesio svog psa, ovaj se 3 sata trzao i skičao na uzici. Ja kunem se da je pas bio mrtav. A pajkanice ste kleli da je pas bio još živ. Ma nisam ga obesio. Ne, samo sam podigao motičicu i spustio odozgo oštricu na njegovu lobanju, ovako cap. Doli čoveku šta se ukipila. Hoću. A kako to da te nisu obesili, gospodar? Jesi li ga onda ukopao? Pa da bome da sam ga ukopao. Pa zar nisam okopavao krompir u polju? Ovakvi momci znaju da čuvaju svoju kožu. A, za celo. A gde si ti, mili moj, izvršio to delo? Daleko je to, krčmaru. Daleko je taj vetroviti kut visokih bregova. Zatvorene naravi. I za celo pravo ima čovek. Taj momak, boga mi mudar kao Solomon Michael Jamese, odista bi bio za ovu krčmu ako tražiš momka. Hrabrost je dragocena u samotnom kraju, a mladić koji je kadar da ubije oca, jamnim, suprotstavio bi se i rogatom đavolu rogljama na vratima pakla. Istina je, Jime. I kad bi taj momak bio u kući, ja se ne bi plašila čak ni vampira. Kako bi se tebi svidelo, mili moj, da nam budeš momak, uz dobru platu, a da se ne pretrgneš od posla? Nezgodno bi bilo uzeti takvog tipa u jedan, da kažemo, pristojan i miran dom, da boravi uz devojku kao što je Pegin Michaelova. Aj, čuti, ko tebe pita? Ubica krvavih ruku. Ma čuti, rekla sam ti. Ne treba nam tu tvoje budalisanje. A ti, mladiću, trebalo bi, mislim, da ostaneš ovde, jer mi ćemo učiniti sve što možemo da zadovoljimo tvoje potrebe. Slava neka je Gospodu. Pajkani su ovde pristojni, siromasi ljudi, žedna grla. I ne bi ni džukelu dirnuli, a da prethodno u mrklu noć ne upute reč upozorenja. Ostani bar malo. Eto, propao si od pešačenja, noge su ti krvave od plikova, koža ti vapije za pranjem. Ovo je lepa prostorija. Ja, boga mi, mnim da ostanem ovde. A sad, hajde, Michael Jamese, s milošću Božjom. Ona će noćas biti bezbedna. Kad joj čovek koji ubio oca bude od zla branio kućna vrata. Hajde, Michael Jamese, ili će oni noćas dok budu dvorili pokojnu Keti popiti najbolje piće i to bez nas. Hajde! Molim te, Dragoviću, rado bismo znali kako ti je ime. Kristofer Maj. Pa uzdravlje, Kristi, i laku ti noć. Laku noć! Do sutra kad sunce dobro na zreniku iskoči. S Bogom ostaj! Želiš da ostanem s tobom, da te od zla branim? Zar nisi kazao da se bojiš oca Rajlija? Jamnim, sad nema ničeg zazornog da ostanem kad je i on ovde. Nisi hteo da ostaneš kad je bilo potrebno, pa sad ajde, put pod noge, šta ćeš? Zar nisam rekao da otac I ti Rajli... ocu Rajliju.
Nek te on uvrsti među njegovu svetu bratiju. A ovog momka ostavi meni. Ako usput sretnem udovu Queen. Odlazi! I ne budi svet svojom vikom. Taj mladić bi izvojao iz strpljenja i same Božje anđele. Umoran si, Bog me. Jesam, umoran sam stvarno. Ti si morao imati neke velikaše u rodu, sudeći po tvojim malim nožicama. Pa mi smo bili jaka kuća, da bome. Pa da, velim ja. Da. Tako nekako fin, naočit mladić, sa plemenitim čelom. Ko, jel ja? Pa da, ti, da bome. A ti, jesi li ti udata? Zašto bih se udavala ovako mlada? Pa onda si ti kao i ja, jel? Samo ja nisam ubila svog oca. A znaš li ti da sve do onoga dana, kada sam ja ubio oca, niko živi u Irskoj nije znao kakav sam ja. I nikad ni trunke radosti, veruj mi, ni zabave, sem kad bih u mrklu noć izašao na bregove u krađu divljači. Neka mi se Bog smiluje. I pre nego što bih prešao smetlište, čuo bih oca kako rče. Uvek glasno i samotno rče kad spava. A kada je budan, besni kao neki našepureni narednik. Neprestano se srdi i grdi i psuje opake psovke. O Bože, sakloni. Ma to bi za celo kazala da si ga videla, pošto je nedeljama pio, ustaje u rujnu zoru i možda i ranije, pa izlazi u dvorište kao jasenovo drvo u maju mesecu i baca busenje u lice zvezdama, da i same krmače ciče iz bezumljenog straha. I nikog više nije bivalo sem vas dvojice. Ja bi se plašila. Ma i đavo sa nama. Iako njegovi sinovi i kćeri hodaju po svim velikim državama sveta, ni jedno od njih do dana današnjeg nema za njega ništa do sedmostruke kletve. Bog me, vi ste baš čudna porodica. Ja nikad nisam tako proklinjala svog oca, iako je meni već 20 i više godina. Onog mog oca proklela bi za celo, ja ti to jamčim. Taj nikome nije davao mira, sem kada bi ga uapsili 2-3 meseca ili ga zatvorili u ludnicu zato što se tukao sa pajkanima ili napadao mirne ljude. Gorak je bio moj život pored njega, dok se nisam digao jednoga utorka i rascopao mu glavu na 2 polovine. Kristi mane. Vreme je da takav krasan momak dobije svoj udeo u zemaljskim radostima. Da bome da je vreme. Kristi mane. Izvini, ovih dana sam zaplašen od pajkana i vampira. Ko je to? Ko je? Ja. Ko ja? Udova Queen. Ajde sad večera i pravi se kao da si pospan. Koja je tebi nevolja što tražiš u ovo doba noći, po Bogu ženo? Srela sam dole Šona Kija i oca Rajlija, pa mi rekoše o čudnom neznancu koji je ovde. Oni se plaše da se on već napio i napravio neki džumbus. Eno, pogledaj kakav džumbus pravi. Snen i umoran, večera malo mleka iz one vedrice. Naredili su da tog mladića odvedem svojoj kući. Noćas? Jel da? Noćas, da. Ma nemoj. Ne pristoji se, veli popa, da takav jedan ostane u noći s devojkom bez matere. Pomaže Bog, gospodaru. Bog ti dobro tamo. Pa ti si neki nasmejani vratac. Velika su i teška morala biti stradanja koja su ti dušu pokrenula na krvavo delo. Pa, bila su, možda. Više nego možda, velim ja. I srce u meni zatreperi kad te vidim tako prostodušnog, s tim mlekom i pogačom pred tobom. Tebi više dolikuje da učiš veronauku nego da ubijaš svoga taticu. Trla baba lan. Dolikuje njemu da gordo drži glavu. Slušaj, ja ne dam da mu dodijavaš tako umornom od putovanja. Otići ćemo mi, otići do bome, čim on povečera. A?
A ti, mladiću, vidjet ćeš da smo nas dvoje odlični drugari. Stvarno? Jer će nas u pesme turati i pevat će se o nama, o letnjem vašaru. Ali jesi li ti ubila svog oca? Ni govora. Ona je njega udarila tupim pijukom i zarđali otrov. Tako mu je okužio krv da nikad nije preboleo ranu, ali je doc nije umro. To je bilo pomalo podlo ubistvo i malo joj je slave donelo kod momaka. Ako mi i nije donelo slave, svak zna da je žena udovica koja je sahranila svoju decu i dohakala mužu i tatici pametnije društvo za mladog momka nego li neka cura kao što si ti, koja jurca za svakim muškarcem koji joj na drumu namigne. Ti to kažeš, udovo Kvin. A duša ti je unoclo od trčanja usprdo, samo da bi njemu sagledala lice. Meni veliš, jel? Da. E pa otac Rajli me je poslao da vas rastavim. Veliko je iskušenje za čoveka koji je pogubio svoga taticu. Pa zato da krenemo, mladiću. On je ovde gostioničarski momak. Nije lud da konači u krčmi u kojoj radi. Hajde sa mnom. Kad me budeš video kako se dovijam i poslujem u mojim malim vrtićima, Kristi mane, zaklećeš se da me nije Gospod stvorio da živim inokosno. Tebe je Bog odista stvorio da živiš naopako. Ceo svet zna da si na svojim grudima crnog ovna odojila. Pa je posle visoko preosvešteni episkop osetio sastojke hrišćanina kad je njegovo kuvano meso jeo u kapami. Ceo svet zna! Čuješ li je, mladiću? Čuješ li je kako će se i na tebe izdirati samo dok prođe nedelja dana? Ne obraćaj pažnju na nju. Reci joj neka se tornja u svoj svinjac. Da nas ne kuži ovde, reci joj! Idem. Ali i on će sa mnom. Jesi mutav, Kristi mane? Dobro, pođi s Bogom. Ja sam ovde gostioničarski momak i radije ću tuna ostati. E sad si čula. Ajde, odlazi. Gluvo je doba noći da sama idem preko brega. Pa ako on neće sa mnom, možda bih mogla noćas da ostanem ovde sa vama. Vere mi, nećeš. Tornjaj se. Ma tornjaj se ili ću te sama. Ma zlo je i naopako kad neko ima 20 godina. Ostaj mi s Bogom, mladi čoveče, i dobro se pripazi, jer muke te čekaju ispaštanja, budeš li sludovao. Idi napolje. Jer rekoše mi, ona samo čeka pergament, pa da se uda za Šonakija. Šta to ona reče? Laži i izmišljotine koje se tebe ne tiču. Bezobraznik je jedan taj Sean Kio. Da, on za mnom šalje uhode. Samo neka čeka dok se ja dočepam, samo neka čeka. Jeli, a ti se za njega uopšte ne udeš? Ne bih se udala za njega kad bi sam episkop došao da nas sastavi. Boga mi, onda neka je Bogu i slava i hvala na tome. A sad, evo tvoje postelje. Stavila sam ti guber koji sam nedavno svojim rukama istkala. Pruži se lepo i neka ti Bog da dobar počinak dok te ne zovnem ujutru kad zapoje petlji. Bog me, čista postelja i meka usto, i sreću sam i društvo zadobio na koncu konca. Dve lepe žene otimaju se za mene. Kakva sam budalina bio što već odavno nisam oca ucmekao. Znao sam ja da sam lep, znao. Mada bi ono đevolje ogledalo kod kuće ne grdilo lice i Božjeg anđela. Fina je i meka koža u mene. Svakim ću danom postajati sve lepši i lepši, kad ne bude morao više povazdan da kopam zemlju i da rijem po đubrivu. Ja mislim da se Sean Kio našalio sa nama i da ovde nema takvog muškarca.
Šteta da ne vidimo čoveka koji je ubio svog oca. A ustali smo tako rano i satrali se jurići uzbrdo. Možda je utekao u Belmalet, pa ćeš ti, Saro Tenesi, morati da kreneš u poteru za njim. Ne pričaj. Ti si ono jednom upregla magarce u kola i vozila se 10 milja samo da bi videla čoveka koji je ljubomornoj ženi odgrizao nos. Mir, ovdje ima nekog. Gospodaru, je li Pegin ovde? Ona je gore na bregu, otišla je da svabi koze, hoće da mi donese malo mleka da razbažim čaj. Da prostiš, molim te, jesi li ti taj što si ubio svog oca? Ja sam, neka mi se Bog smiluje. Onda, dobro nam došao 1000 puta. Evo, donela sam ti par plovčih jaja. Ja sam ti donela grudicu maslaca, jer žalost bi bila da suve krompire jedeš. A toliki si put prevalio od kad si taticu ucmekao. Zahvaljujem smerno. Donela sam ti kolač, jer istanjen ti je želudac od tolikog tumaranja po belom svetu. I donela sam ti malu kokicu, skuvana i sve kako treba. U sumrak joj sinoć popin auto pregazio. Pipni joj samo salon na grudima, gospodaru. Bog me, uobraženi su ovi što ubijaju svoje očeve. Ja sam vama veoma blagodaran, svima vama danas. Saro Tenesi, Suzana Brady, Honoria Blake. Šta vi za ime Boga radite danas ovde u ovaj sat? Ovo je onaj što je ubio oca. To već znam, dobro znam. I ja sam ga prijavila dole za junačke igre da se takmiče u trčanju, skakanju, bacanju i Bog sveti zna u čemu još. Jao, divno, gledat ćemo ga. I vi ste mi nekakve. Hodi, amo, k meni. Ispričaj nam tvoju povest pre nego što dođe Pegin, umjesto što se ceriš kao ludna brašno. Hajde. A dugačka je to priča, dodijalo bi vam da je slušam. Nemoj tu da se praviš sramežljiv, takav lep, đavolasti, veroloman momak. Dakle, jesi li mu negde iza kuće rasopao glavu? Pričaj. Ne, nisam, nego nas dvojica smo kopali krompire na njegovom hladnom, strmom, krševitom, đavolskom komadiću zemlje. A ti si se onda zainatio da tražiš od njega novac? Ma ne, nisam. Ili si se možda raspričao kako ćeš dovesti sebi nevestu koja će njega oterati sa njegovog imanja? Ne, nisam, dakle, nisam. Ja sam samo lepo kopao i kopao. A on će odjednom. Kaže, ti zrikavi zvekane, zrikani zvekane, veli? Ajde, idi, kaže, sad i reci svešteniku da će se kroz 3 nedelje venčati sa udovom Kasijevicom. A kakva je? Jadna ne bila. Kakva je, živo strašilo ispreko brđa, eto kakva je. 45 godina stara, 2 cente teška na kantaru, čopava i čorava. A uz to žena poznata po svom rđavom vladanju. Ta ne bira ni staro ni mlado. A što li te je nagonio da se ženiš njome? Govorio je kako treba neko da me zaštiti od surovosti ovog sveta, a ovamo jedina mu je misao bila da se dočepa njenog zlata i da ga popije. I onda si ga ti dakle tresnuo? Ma nisam. Neću da se oženim njome, neću, velim ja. Neću kad svi znaju da me je dojila 6 meseci kada sam došao na ovaj svet. I ta veštica, znate, ona ima tako pogan jezik da ni galebi, ni vrane ne nadleću same njen vrt, ustravljeni od njeni kletvi. Jesi li ga dakle tada ubio? Ma ona je predobra za takvog zvekana kakav si ti, veli on. No hajde, odlazi, veli. Odlazi dok te nisam odalamio da će se pružiti tuna zgnječen kao gmizavac pod pivarskim kolima. To, Bog me, nećeš, velim sad ja. Velim, nećeš dok mogu u tome da te sprečim. Odlazi, veli on. Odlazi ili će te đavo noćas odneti. Bog me, nećeš dokle mogu u tome da te sprečim, velim ja. I pravo si mu rekao nego šta. U to stade sunce između oblaka i brega i zasja mi zeleno lice. Bog neka ti se smiluje duši, reče on i podiže kosu. Ili pak tvojoj, rekoh ja. I podigoh motiku. Divna priča, a on tako lepo pripoveda. I podigoh motiku, a on zamahnu kosom. Odskočim u stranu. Onda okrenem se leđima severnoj strani i tresnem ga po glavi. A on se pruži koliko je dug, rascopane glavurde
Od temena do ždrela. Boga mi, pa ti si Delija. Blago majci koja te je rodila. To je momčina, nego šta? Šta želiš ti? Ovaj paklić duvana. Daj 2 penija. Zaboravila sam novčanik. Onda ga donesi. I ne ludiraj se ovde. Šta biste vi želeli, Udovo Kvin? Za 1 peni štirka. Štirka? Da. Ma nemoj. A u celoj tvojoj porodici od velikog potopa naovamo nije se ni videla bela košulja, ni komad belog rublja. Ma nemoj. Nema štirka za takve, nema. Ajde, čisti se odatle. A ti, izbaci to smeće. Isklonite sudove. Dobro. A gdje ću s ovom motikom što si mi je donela? Sa ovakvom motikom ja sam ubio oca, znaš. Tu si mi priču već 6 puta ispričao, od kako je jutro svanulo je, znaš? Čudno je to kako ti ne mariš da je opet čuješ. A one devojke prevalile su 4 milje da bi im to ispričao. Ma nemoj, 4 milje, jel? Jeste. Ta je bagra došla preko reke, skačući s kamena na kamen. To je nekoliko koraka odavde kad se ide prečicom. A ja sam išla dole da pogledam novine u poštarevoj torbi. Jer, boga mi, ima krupnih vesti danas. Kristofere Mane. O ubistvu koje sam počinio? O ubistvu? Nego šta? O jednom ubijenom tati? Pola strane ispunila je priča o nekom vešanju. A strašno skončanje, mladiću. I još će strašnije biti za čoveka koji je ucmekao svog taticu. Prema njemu će se malo milosti imati. Malo? I mrtvog će ga u Teskoban grob položiti. U Teskoban grob? Da, sa sargijom umjesto pokrova. A ja ću mu kreč sipati na glavu. Lično. Kreč? Neka mi se Bog smiluje. Ma, ti si mi sinoć kazala da sam ovde kod vas siguran od svake opasnosti. Ti nigde nećeš biti siguran od opasnosti ako se budeš ludirao s čoporom razuzdanih devojaka što se napolju smucaju s pajkanima. Pa zar će one nekom kazati? Ko to zna? Neka ti je Bog u pomoći. A kakvo bi im to veselje bilo da mene jadnog vide na vešalima, ne razumem. Čudna su njihova veselja. I ko zna šta su sve one kadre da učine, da bi sinj i kamen od toga proplakao. Samo da te vide kako se klatiš, kako se koprcaš na konopcu sa omčom oko tvoje lepe, jake vratine. Bog ti dobro dao. Pa, ako su one stvarno takve zloće, onda će možda biti najbolje da ja pođem dalje. Možda će to biti najbolje. Mučno je meni siromahu da opet krećem na put, jadan i čemeran. I u osamljenosti svojoj da upirem oči u žene i devojke kao što potrebita duša gleda u Gospoda. A koja ti je nevolja da budeš sam, kad u Meju ima cura na 1000? Znaš ti dobro koja je meni nevolja. Znaš ti dobro kako je čemerno prolaziti u kraj malih naselja u kojima svetlosti u noći trepere, potucati se po čudnim mestima gdje te lavež pasa dočekuje i lavež pasa ispraća, ili zalaziti u gradove gdje iz svakog zasenjenog kutka čuješ ćućorenje o sinoj ljubavi i čuješ poljupce, a ti ideš dalje prazna i gladna želuca. Ja mislim da si ti neki čudak, Kristimane. Najčudniji živi stvor koga sam ikad videla. A šta drugo? Doli čudak čovek može da bude kad živi u svetu samotan? Šta drugo? A ja sam, znaš, ja sam uvek samotan. Pa i rođen sam osamljen. Kristimane. Kao mesec zore. Prolazeći dole videh tvoje ovce. Satiru kupus u Džimijevom kupusištu. Brzo trči tamo dok nisu prepukle. O Bože, sakloni. A gde ćeš ti? Da otečem i ja i da joj pomognem. Ja umem oko ovaca. Može to ona i sama. A evo Šoni ima nešto važno da ti kaže. Šoni. Vidiš li to, moj gospodaru? Šta je to? Vozna karta za zapadne države. Daću ti moj novi šešir i moje čakšire sa duplim turom i moj novi kaput istkan od najcrnje vune.
Samo ako hoćeš da odeš odavde i pustiš nas da živimo u miru kao što smo živjeli dokle sinoć prvi mrak ne pade. A zašto bi ti hteo da se ja čistim? Pa venčavam se, brate, s Pegin Michaelovom. Pa mnim nije lepo da sad jedan takav vešti i neustrašiv čovek u njezinoj kući boravi. I ti hoćeš mitom u izgnanstvo da me pošalješ? Ne uzmi to za zlo. Isprobaj najpre to odelo. Odgovoriti mu možeš tek potom. Hoću. Voleo bih da me Peggy vidi u tom odelu i u tom šeširu. On bi voleo da ga ona vidi. Udova Queen, šta da radim sad? Prijavit ću ga vlastima. Da? Ne. Pa ne. On će uteći i za celo će me onda ubiti. Da nisam bogobojažljiv čovek, imao bih kanda hrabrosti da mu se prikradem iza leđa i rinem u kolac u slabinu. Teško je biti siroče i nemati oca na kog si navikao. Da ga imam, lako bi bilo ubiti ga i postati junak u očima celog sveta. Šta ćeš mi dati ako se udam za njega i spasem te tako? Daću ti burmu pozlačenu i ruho ću novo njemu pozajmiti da na svadbi uljudno izgleda. Još. I 2 jareta daću vam za ručak. I Jakovče piva. I gajdaša ću vam na svadbu pozvati da kolima dođe iz Balina. Daću ti... Dosta, bit će dosta. Dolazim. Ne odlazim ja nikud. Iako je me stance ubogo, zadovoljit ću se stanovanjem ovdje. Dakle, ja odoh trkačku da izmerim stazu dok oseka traje. I s blagoslovom ti ostavljam ruho za današnje igre. Bog me, lepo si se nagizdao, mladiću. No, idem na breg da potražim Peggy. A, bit će vremena i na pretek da potražiš Pegin. No, čuo si šta sam ti sinoć rekla? Da bismo nas dvoje bili društvo kako valja. Od sada mi neće nedostajati društva. Kada mi donose jelo i odeću, da bi samo vidjeli hrabrog sirotana koji je jednim udarcem posekao oca od Glavurde dole do Učkura. And others they swear by the juice of the vine, but there's nothing that's squeezed from the grape or the hop like the black liquidation with the froth on the top. Drink it. Majko Božja! Majko Božja! Majko Božja i svi sveti anđeli! Koja ti je nevolja? Šta je? Duh mog ubijenog tatice. Hoda. Jel ona skitnica tamo? Jedan sam ja. Gdje da se sakrijem od te paklene prilike? Da li si vidjela jednog mladića da je prošao ovuda rano jutros ili sinoć? Ti si neki čudan starac. Boga ne nazivaš. Ružan, mlad, u gursuz sa ubilačkom njuškom. Hoću da premlatim Skota zato što mi je motikom glavu razbio. Sitan i onizagderan. Crnpurast i prljav. Kanda sam ga videla. Jedan mali gad i vucibatina. Strašna hulja. Pljunuti otac. A kuda je utekao? Preko brda da uhvati parobrod za sever ili jug. Da li bih sad mogao da ga stignem? Pa ako udariš dole žalom dokle oseka, stići ćeš onamo kad i on, jer on mora da zaobiđe 10 milja oko zaliva. Udari dole pored onog rtića, onda hajde drumom što vodi na sever i istok. Praviti se mrtav, pa oživeti. Pa progoniti me kao što matora lasica juri pacova, pa doći ovamo i posejati pustoš između mene i ubavirskih devojaka. I ko to? Jedan leš, tako reći, kojega bi u more trebalo baciti. Zar tako sin govori ocu? Sin jedinac, Njegov jedinac, jeli, da Bog da, živeo s jedincem zubom u glavi. Pa i taj ga boleo, da Bog da. I s tim jedincem okom ugledao da Bog da 7 đavola. I jedinicom drvenom nogom odšantao da Bog da u svoj pakleni grob. Da. Eno ga sad ide žalom.
O, da hoće svemogući Bog, Gospod, da pošalje talas da ga zbriše s ovog sveta. Pa zašto ti nemaš stida? Pa koja ti je nevolja? Ti bi zaplakao, momče, a? Ma šta će Pegin kazati kad čuje tu priču? O, rasopat će ti glavu i najurit će te sa kućnoga praga. I ona sirotica držala da si ti nekakav junačina, a ono ispada da si samo jedan mali smetenjak. Izmislio momak priču kako je ucmekao taticu. Je li to Pegi Majkova? To su mlade cure, dolaze da te povedu na junačke igre. Pomozi mi da zadobijem Pegi Majkova. Ako ti pomognem, zakuni se da ćeš mi kad postaneš gospodar dati pravo prolaza preko imanja koja tražim i jednog ovna i treset da vadim sa zapadnog brega i tovar đubriva o Miholjdanu. Zakuni se. Kunem se, tako mi svih stihija i noćnih zvezdica. Kunem Onda se. o starcu nećemo ni jedne reči, niti će Pegin tvoju povest saznati do sudnjega danka. A ako se počnemo opet vrati? Kazat ćemo da je on nekakav ludak, a ne tvoj tatica. A ako zatreba, ja ću se zakleti da sam ga danas videla kako ga besovi na žalu hvataju. Hajde na junačke igre. Pegin kaže da odmah dođeš. Skakanje je već počelo, a dobit ćeš i odelo za trku. Hajde, šta odugovlačiš? Hoću ako je Pegin tamo. Ona je u sokačetu, zbija šegu sa šonikijom. Days I went a-courting, I was never tired resorting to a nail-house or a playhouse, and many's the house beside. But I told me brother Seamus I'd go off and be right famous, and I never would return again till I Bog me, ako ga i najgore na koncu konca zadesi, bit će divota kad ne bude nikog da se sažali na nje. Nikoga, sem jedne sirote udove, kao što sam ja, koja sam sahranila svoju dečicu i dohakala mužu svojemu. Fare thee well, ye Mormon braves, for oft times I've been cheery. Fare thee well, ye Mormon braves, for it's there I've lost one dearie. Evo njega, evo! Skaka Čipo! Junačina, Bog me! Ko je trkač? Pustite ga! For true love ne'er returning. Fare thee well, Bravo! Junačina, a? Hajde, idite sad. Idite, pustite ga da dane dušom. Vidite da se kupa u znoju. Lako ćemo za to, Pegin. Evo njegovih nagrada. Jedne gajde, jedno ćevane, na kome jedan pesnik svirao. Palica od crnog loga koja može da rastara sve učovnjake iz Dublina grada. Bravo. Hvala vam najlepše, hvala vam svima. Hvala vam. No, rekli biste da je to malenkost i sitnica što sam danas učinio, da ste me nedavno vidjeli kad sam raspalio onaj moj jedan jedini udarac. Ajde, idite sad. Idite i pustite ga da se odmori i osuši. Ajde, odlazite svi. I ti, Udovo Queen, i ti, ajde. There's as good fish in Tay to sea as ever yet were taken. I cast my nets and try again, for I'm only once forsaken. Fare thee well, ye Mormon braves, for all times I've been cheery. Bog me, ti si momak. Velika te sreća čeka kad si tolike nagrade dobio. A šta to mene, Kristi Mane, čini zgodnom da bi se zabavljao sa mnom čovjek kao što si ti? Kad bi te visoko preosveštene vladike videle, bile bi poput svetih proroka javnim što su razvaljivali ogradu raja, da bi im oči ugledale gospođu Jelenu Trojansku dok je hodala gore dole tamo amo sa kitom cveća na svom šalu zlaća. Ako je to istina. Istina je. Zapalit ću kandilo zarad čudesa gospodnjih što se zbiše. Što ti s juga dođe i što su mi gotove haljine, pa se možemo odmah venčati, da nimalo ne čekamo. Nekad pomislim da sam godinama slušao kako žene baš tako govore, baš sušte te reči svakojakim mrđama i svakojakim budalama. A ja, evo, sad prvi put slušam glas kao što je tvoj.
da me umilno zbori radi moje sopstvene radosti. Ja, devojka, beh u iskušenju da se otisnem na more pa da plovim tako daleko dokle se ne udam, a ne znadoh, eto, da mi takav čovek kao što si ti dolazi sve bliže, bliže, kao zvezda Božja. Čudesa to jesu. Istina je ono, dirinčenje je bilo dugo i putovanje je bilo dugo, a ne znadoh, eto, da svakim danom beh sve bliži ovom prazniku. Ti ležiš, sviliš, sputan u apsani. Šoni, drž me. O, blagoslov Božji i svetih anđela neka se izli na tvoju glavu, mladiću. Čujem da si dole pobedio u svim junačkim igrama. Grdna je šteta što te sinoć nisam poveo da dvorimo u pokojenu Rabu Božju Ketu Kasidovicu. Mogao si se napiti koliko ti srce ište, toliko je pića bilo. Kad smo u podne spustili u grob njene zemne ostatke, 5 njih, bogme, bilo ih 6, pali su ničke, zanemeli i bljuvali su po osvećenom kamenju. Jel to istina? Istina je. Dakle, i bogme si ti naopak deran i smutljivac jedan, kad si svog sirotog oca sahranio čutke u potaj, umjesto da si ga turio mazgi na sapi i poterao ka sunčevom zalasku, ko svetog Josifa u biblijsko vreme, pa da čovek ovde bude pristojno sahranjen, a ne da tamo trune tako, a ni jedan hrišćanin ni kapljice da cugne za spas duše njegove. Za takve kakav je on, dobro je njemu i onda gde leži. Bogme, ti si okore ubica. Teško kući u kojoj ti sebi nanjusi ženu. A gle tamo, Šoni, iziđi dar na svetlo. A? Vidiš onog smernog i bogobojažljivog hrišćanina kojeg ja svojoj kćeri za muža izabrah. Danas baš dobio sam zlatnim perom blagoslov napisan da se mogu venčati. A je li istina da je stigao blagoslov? Otac Rajli. Pročitao ga je najpre na učenom latinskom, a onda je kazao: stigao je taman u pravi čas, venčaću Pegin i Šona na brzinu, jer plašim se onog mladog pustahije. U dobar čas. Pa prevario se u računu, jer ja se udajem za ovog momka, Kristija Mana. Zar ti meni njega za zeta? Njega, umrljanog i ogrezlog u očevu krv? Njega, bogme, njega. O, neverna i bezbožna kćeri, što mi potresaš salo oko srca? I to sad kad sam mamuran i iznemogao teškog pića. Zar ni jedna reči, Šoni, da mi se nađeš, pomozi, Šoni. Ja se bojim da budem ljubomoran na čoveka koji je svoga taticu ubio. Teško meni kad bi se za takvo strašilo i mlakonju udala. A zar ti ne misliš na silinu moje ljubavi? Ni na sveti blagoslov, ni na par junica koje dajem, ni na prsten zlatni. Ja mislim da si ti predobar za mene, Šone Kio. Pričuj me kad ti kažem. Očisti se odavde, mladiću. Ili će ubistvo možda uveličati moje današnje podvige? Ubistvo? Da! Ajte, tamo na obalu, ako vam je do tuče, tamo plima spira sve tragove i sećanja ljudskog. Neću ja da se tučem sa njim, Michael Jamese. Volijem da ostanem devac i da uzgaram od ljubavi do sudnjega dana. Čuvaj se, Kristi Mane! Ja ću ga srediti pre nego... Ej ti! Ne! Ma ko si ti uopšte da upadaš tom močugom u miran dom? Njegov otac, neka mi Bog oprosti. Ne. Ti stojiš mrtvih, jel da? Ne tako lasno, meni to ahati, a? Treba samo načuti me matkom
očevom, jeli? Ne, nije mi otac, nije. On je neki ludi napasnik što plaši svetu. Pusti me, čoveče, na miru. Pusti me, velim. To su, dakle, tvoje lagarije. Osekao ga, veli, na 2 polovine. A kad tamo ništa. Ma ne, on je lažov, on pružio se lepo sa ovom rascopanom glavurdom i načinio se čovjek mrtav. Ustaj sad, ustaj! Da primiš odmazdu i pođi sa mnom. Nuto vilovnjaka! Nuto momka što je zamišljao da će... Izlemaj ga dobro! Izlemaj ga! Zašto me mučite? Izlemaj ga dobro! Kad ja, da Bog, da me munja Božja spržila, nikom od vas ni uvredu nisam naneo. Ako nisi, onda si utoliko gora ni štarija i Nikogović i zbog takvih kao što si ti, bore se sva zla ovoga sveta. U ime svemogućeg Boga. Okani se gospoda Boga i ne dosađuj mu. Da bih hteo da pošaljamo sušu i boleštine, i skakavci i koleru. Moli Begin da ti pomogne. Ona često zna i da se promeni. Neću da je molim. Jer mučenje je njena lepota. A ona je to devojka kojom bi se svaki ponoćni mesec gordio kad bi ugledao na pustarama kila. Šta mi je trebalo da ga mižem napred, samo da bi svoj oprljio na plamenu njezina lika. Vodi ga odavde. Ili podbošću sve mladiće da ga ovdje to tuku. Dođi ovamo. Pusti me na miru, velim ti. Pustit ću te možda, kad ti najpre prebijem noge. Ne daj se! Prestanite da urličete! Jer ako ste me danas načinili junakom, sada pomišljam, iako je teško biti sam na ovome svetu, još je gore boraviti među budalama. Ne daj mu motiku! On je poludeo! Odstupi da te ne bih mlatnuo, da anđeli čuvari samo zatrepte očima. On je poludeo! Ja poludeo! Ko je ludak? Sam ludak. Ja sam danas slušao svoj glas, gde govori reči sa koji bi pesnik u makojem trgovačkom gradu smelo krestu podigao. Zaveži i polazi sa mnom. Hoću, ali najpre ću tebe da prostrem potku. Na! Je li starina za celo mrtav? Poslušno sam posljednje otkucaje srca njegova. Treba vezati Kristimana. Koja vam je nevolja, te taj konopac svu carate, a? Baci ga! Sapni ga! Veži ga! A sad? Mene... Hajde pajkanima, da te lepo obese. Mene preseci uže, Pegin. Mene da obese, jeli? Pegin, molim te, preseci uže, Pegin. Preseci i ostavit ću vas sve i živeću od sada kao kilski ludaci, hraneći se đubrivom i zelenim korovom što raste po strmim i stenovitim morskim obalama. A mi da visimo na vešalima, molim te, zbog jednog drskog lažljivca kao što si ti. Vodite ga odmah odavde! Omotajte mu uže oko vrata, pa onda pritegnite. On je na kolenima! Jo, koliko je užasnog li krvavog traga! Zašto su te ovi ovdje vezali, sine? Oče, vode me pajkanima da budem obešen zato što sam tebe ubio. Volja je gospodnja da svako čuva svoju kućicu od bezakonika. Jer šta bi moja kći ako bi mene čak i obesili? Briga mene za tvoju kćer. Obesio je torbu o leđa pa skupljete korov. Ali moj sin i ja poći ćemo našim putem, pričajući usput o pokvarenosti u Meju i o budalama što ovdje borave. Ajde sada, sine. Hoću, dakle. Ajde. Polazi sad. Od danas ti ćeš kuvati poparu i prati krompir umjesto mene. Slava neka je Gospodu. Ja sam opet lud. A od ovog časa pa do osvita sudnjeg dana moj će život biti pustolovna bajka.
Voljom gospodnjom sada ćemo moći s mirom da pijemo. Čudo se zbilo. I otac Rajli može nas na koncu konca venčati. I neće više biti nespokojstva za nas, Pegin. Kada rana od njegovog poganog ujeda zaceli. Beži mi iz očiju. O, tugo moja. Izgubila sam ga za celo. Izgubila sam jedinog rovnjaka od zapadnih strana. Miseria X.